prodavao Cigo diplome sa fakulteta na buvljaku. Prilazi mu jedan mladić, pretura po diplomama i konačno nađe jednu sa medicinskog fakulteta. I upita Cigu. Znači, Cigo, pošto ti znači ova diploma? Bože, kume, za 6000! Nemoj, Cigo, studentski život ako može nekako za 300! Ne možem, kume, da ti spustim samo 6000 ili ništa! Znači, ništa drugog fakulteta, a mislio sam da pomažem ljudima kao doktor! Joj, što si mi nekako drag, ajde da ti spustim na 300, ali moram malo da te propitam!